Jer se javio narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. Samo recite po kom osnovu, molim vas. Radi. A radi. Znači, replika, pomenut sam, ja ne sumnjam u dobronamernost prethodnice, samo da ispravim zbog javnosti. Vlada Zorana Đinđića je imala 19 ministara i ja mislim 24 ili 5 članova ukupno, pošto je bilo 5 ili 6 pod predsednika vlade. Vlada u kojoj sam ja nasledio je zadržala isti broj ministara, 19, a mislim da je jedan pod predsednik bio manji. Znači, treba praviti razliku između broja ministara i broja članova vlade. Imate predsednika koji nije ministar. Imate ministre bez portfelja, imate potpredsednike koji nisu ministri istovremeno sa tim. Prema tome, tačno je da je ovo najmanja vlada u modernoj istoriji Srbije sa 16 članova, ali nije tačno da je vlada Zorana Đinđića imala 17, ona vlada koju sam ja vodio 24, imali su isti broj 19, a Nova stranka će vam kasnije dati svoj predlog vlade koji se sastoji od samo 9 ministarstava, odnosno 10 članova. Hvala vam. Narodna poslanica Olgica Batić. Ja naravno nisam imala nameru uvaženom kolegi Zoranu Živkoviću. Molim vas, izvinjavam se, samo recite po kom osnovu se javljate i navedite član. Član 107. Isti član 107. 107? Da. Šta je član 107? Samo mi objasnite. Dali ste repliku? Replika je 104. Replika je 104, ali vi ste dali repliku. Ja nisam pomenula Zorana Živkovića kao Zorana Živkovića, već vladu kao kolegijalno telo. I mislim da je ovde besmisleno da se daju replike tek tako, jer kolegu Zorana Živkovića nisam pomenula u svojstvu ni narodnog poslanika, niti sam se na bilo koji način njemu opomenula. Osvrnula sam se u prošlost i samo decidno govorila o tome koja vlada je imala koliko članova. A Zoran Živković je naravno u jednom momentu bio predsednik te vlade. Niti sam navela njegovo svojstvo kao predsednika vlade, niti sam spomenula Zorana Živkovića. Uvažena koleginice Batić, u skladu sa članom 104, jasno piše da ako se narodni poslanik u svom izlaganju na sednici Narodne skupštine uvredljivo izrazi o narodnom poslaniku koji nije član iste poslaničke grupe ili navede ime narodnog poslanika, što ste vi decidno i uradili, pomenuli ste ime gospodina Zorana Živkovića, na osnovu toga sam ja narodnom poslaniku Živkoviću dao repliku.